imat ćemo i dalje investicijonu komponentu kao što smo imali do sada, negde oko 2,5 miliona eura je za te namene odvojeno, za sređivanje ulica, za nastavak infrastrukture, odvojeno je 120 miliona dinara za prvu fazu velikih radova na otvorenom plivačkom kompleksu, dakle, krećemo snažno u realizaciju te ideje, već početkom godine će biti raspisana javna nabavka, sređivaćemo i dalje i ustanove i škole i odvajati za socijalu. Budžet je inače po meni ove godine najdetaljnije do sada obrazložen, obrazloženje je na 155 strana, prikazali smo budžet i po namenama, i po korisnicima, i po programima, dakle znate da je sada ovo programski budžet. Svako ko ima priliku da vidi budžeta, nalazi se i na našem portalu Pirot.rs u sektoru za dokumenta, možete da pogledate budžet sa svih ovih 155 strana, možete da izvadite tabelu za svaku školu, za svaku instituciju, za svaku mesnu zajednicu, smo prikazali kako će se trošiti novac iz budžeta. Još možda nije kasno da neke svoje predloge kroz formular koji smo tamo prikačili takođe dajete nama, jer kažem do 11. decembra, dok se ne usvoji budžet, ima mogućnosti da se menja kroz amandmane.